Pozdrav za sve, dobrodošli na kanal Vatrene kuhinje. Ukoliko još niste, prijavite se na moj kanal jer vas očekuju vatreno dobri recepti. Danas ću sa vama da podelim jedan fantastičan recept za domaći sladoled koji je fenomenalnog ukusa. Od namirnica vam je potrebno 8 jaja, pola kilograma šlaga, jedno pakovanje male pavlake slatke, 400 grama čokolade crne i 15 kašika šećera. Prvo ćemo umutiti pola kile šlaga sa 5 kašika šećera. Postepeno ćemo dodavati vode. Vode ili mleko možete da koristite za šlag. Umutit ćete onako kako piše na uputstvu na vašoj kesici. Kada smo umutili naš šlag, nosimo ga u frižider. Dok se šlag hladi u frižideru, penasto ćemo umutiti belanca sa 10 kašika šećera. Kada to umutimo u čvrst sneg, dodat ćemo i žumanca. Kad smo umutili jaja, znači belanca i žumanca, na pari ćemo otopiti 200 grama čokolade, a 200 grama drugi deo koji nam je ostao ćemo iseckati sitno na kockice. Kada smo umutili jaja, dodat ćemo jedno pakovanje slatke pavlake i ponovo ćemo da umutimo. Kada smo završili sa mućenjem, ovde smo otopili i blago prohladili 200 grama čokolade. Ovde sam iseckala sitno na kockice, snimila sam činije sa poklopcem. I sada ćemo ovaj šlag da ubacimo u smesu sa jajima. Kada smo bacili šlag, ponovo ćemo da uključimo mikser, da izmiksamo lepo ove smese da sjedinimo. Kada smo sačekali da se čokolada malo rashladi, ubacit ćemo na smesu. I dodat ćemo i ovu našu seckanu. S mikserom smo završili. Sada ćemo ručno sve ovo promešati. Kada lepo izmešamo, kada se sve to lepo čokolada rasporedi, stavit ćemo u činije, poklopit ćemo i odnećemo u zamrzivač da se stegne. Jako je bitno da sladoled držite u zamrzivaču 24 časa i tek nakon toga da ga koristite. Naš sladoled je gotov. Verujte mi da ste isplatili čekanje. Do nekog novog video recepta, sve vas volim, pozdravlja Vatrena. Ćao!